noc. Kaka baka prazere. Ajde vidim. Like ti ljudi stream, like ti ljudi svi stream, hvala puno na podršci. Ne, samo da kažem. Ja iskreno sam ja... Ja mislim donacije. Ja sam jako dobar dečko, nisam iskompleksiran. Ja volim da sprdam ljude koji sprdaju drugi, to je to. Baka prase, 3000 gledalaca. Simi 9000. Like ljudi stream, Simi zove Bibija da dođe rođa. Ne!